su na E12, ne znam da su počišćeni. Polako, Đuro, nemoj daleko. Idi mu se približiti, druže. Idi sa Đurom rame uz rame, bukvalno. A još neko da ne idem ja prvi baš. Ajde. Kaži malo tiše. Komanda za ekipu koja je na E9 tački, da li me čujete? Idemo prema vama, ima nas dosta, samo vodite računa, dolazimo vam sa gornje strane. Tako smo čera. U nekom trenutku treba da idemo desno, ne znam kako. Sveđa se vi. Dobro, ali nemojte da pucate, pogodili ste jednog našeg čoveka. Jel nas vidite? Evo ja se stojim na otvorenom, bre. Evo mašem, gledajte. Još levo da idemo. Ej, ljudi! Čekaj. Levo, idite levo. Zaobilazimo sa naše iza kolesa da pucamo. Nama je kontakt, znači ovamo sa desne strane, evo sad ćemo dođemo do vas. Ajmo s ove strane, ej. Naši su u bazi. Šta je bio? Ne znam. Dobro, to je to. Leđa gore brdo. Idu iz njihove baze. Pazi. Ko je ono tamo na putu? Kuzma, pravo od tebe na putu, ko je? Neprijatelj. Moderatora. Ljudi! Armi! Ja mislim da to nisu naši. Armi, javi se! Armi! Johnny! Je to Armi ili njihovi? Ne, njihovi. Cepaj! Skloni se, moderator! Aleksa! Ko je pogođen? Ne znam. Medik! Naš. Idi ga leči, samo pazi ovo je to pogođen. Da vidiš gdje? Ne. Pravo. Ko? Ovo drvo Vidi njega, ispred. ali ne vidi neko.
Ne vidim. Ne vidim ni ja. Ajmo ljudi! Ajmo pritisak! Mediče! Trk! Timi! Timi! Ajde se žao. A, dobro. Šta treba? Pocepano. Ako se spuštamo dole zemljom bolje, onda smo presekli na 9 ovamo. Onda smo došli. Gazili kako smo tu. Vežni zeče! Ovaj je pogođen, šta maš tamo? Izgleda si ga pogodio. Desno u šumi. No dobro, to znam. Idem ja na drugu stranu. Idem da zaobiđem ovo. Može. Ne vidim. Povlače se. Mislim da sam ga sposobio. Je kamera uključena ili isključena? Da ne krenu naši da nas...
Ajmo na bazu, baza je pala. General im je pogođen, požurite na bazu. C3, pala im je, zauzeli smo bazu. Treba nam pomoć. Prijem. Ne znam šta ima na ovo čeka. Ali vidiš to... Pogođen! Pala mi grana, to je. Bilo? Ima neko jebem ti majko! Stani ti! Pobjeda je slatka kad ja pobedim.